Drago mi je što smo otišli mi, pobedili mi utakmicu i mi ušli, znači ne da nam neko drugi pobedi, pusti, pričao se svašta, jednostavno pripremili smo ekipu da odemo i mentalno smo bili jaki, publika je bila sjajna, odavde iz Užica, znači napunili su Šumice, moje omiljene Šumice, tako da stvarno jedan doživljaj, jedan događaj koji su zaslužili pre svega ovi igrači. Oni su izdržali sve napore, probleme u klubu, uspjeli su da se izdignu iznad svega i eto, ušli smo u tu Superligu i presreći smo, stvarno smo presreći.